Vidjet ćemo ljudi, ja sam Kika i u ovom videu ćemo da prankujemo mamu ili tako nešto. Vidjet ćete posle. Pri početku ovog videa želim samo da vam se zahvalim na nevjerovatnoj podršci. Čitam sve komentare i sve poruke, sve sam iščitala. Verujte da mi mnogo znači, hvala vam puno na podršci. Isto tako ne zaboravite da ostavite like na ovom videu ako želite da nastavim da snimam. Šalim se, nastavljam da snimam, bre! Baš iz razloga jer sam dobila ogromnu podršku od vas i imam da kažem neke stvari brzo i počnemo sa videom. Svi koji me prate znaju da mi nikada drama nije bila potrebna radi pregleda i subscribera i to sam pa poprilično dobro dokazala prošlog mjeseca kada sam dobila 100.000 subscribera bez drama. Što se tiče posljednjeg videa, znala sam da će izazvati reakciju kod bake i drugih youtubera, ali iskreno preterali su ga maksimalno. Oni su ga toliko preuveličali, kao i uvek. Momenta mog posljednjeg videa bila je drama. Da meni smeta drama, okej, to je moje mišljenje, ja sam ga iskazala, nekome će se svidjeti, nekome ne, to je potpuno okej. Ali, ni u jednom momentu ja nisam nekoga vređala, niti prozivala nečiji content. Stvar koju bi trebalo da znate, ili ipak baka, da sam ja prva odgledala njegove, pa pola njegovih videa, ali odgledala sam klipove u kojima je on, ne znam, vozio maturante na maturu, 24 sata u Porscheu, davao klincima, tačnije fanovima, telefon, patike, to je veliki respekt, to je quality content. Ali onda isti baka uzme i napravi evo sad dramu o meni, reakciju. U toj drami se toliko širi ta vulgarnost i toliko ružnih reči bez razloga. Bukvalno sam sebi pljuneš na kvalitetan content koji si snimio. Ja se slažem i sa bakom i sa čodom. Svako može da snima i nek snima šta god hoće. Ali zašto moraš da praviš drame i da prozivaš nekoga i da pokušaš da nekoga srušiš, da mu srušiš kanal kao što si to radio s Anđelom i Nađom, Jaserštajnom, sa, ja mislim da je Amir. Jel me kapirat? To je tako loše što on radi. I u cijelom videu sam bukvalno pokušala da objasnim da se preko drama širi to nasilje i da u dramama ima najviše vulgarnosti i psovki. Ali izgleda da je bakin ego veći od njegovog IQ-a. Pa to nije mogo da shvati. Tako da jbg, ja na to ne mogu da utičem. Da želim dramu, mogu sada radim reakcije na njegov video, na ovaj video, na... Ali neću jer ja ne želim taj shit content na mom kanalu i mislim da nisu ni vredni pominjanja. Inače nisam odgledala ni jedan video, moja mama jeste i zgrozila se. I rekla mi je šta je rekao, pominjao je neke gole slike. Ja golu sliku nemam čak ni kada sam izašla iz mamine utrove. Tako da molim te prestani sa lažima. Drugo, u videu sam rekla 40.000 lajkova i skinem se gola. I šta iseko si odmah deo kada sam rekla šalim se. Evo vam pravi video. Ako dođemo do 40.000 lajkova na ovom videu, skinem se gola. Gola. Ali od tog skitanja nema ništa. A najniže si pao kada si rekao da ja dobro znam zašto nosim periku i zašto sam ćelava. Pritom, ne razumem uopšte poentu toga i kako te nije sramota da tako nešto kažeš. Zar ni u jednom momentu nisi možda razmislio da idem na hemoterapiju i da sam zato ćelava? To je moja stvar, da li sam ja ćelava ili ne i zašto nosim periku, a to je stvarno bilo jadno od tebe da to kažeš. Ali mene ne dotiče jer samo ti pokazuješ kakav si čovjek. Rekli su i da su me platili da snimim onaj video. Već duže vrijeme pričam sa mojim najboljim drugarima, sa mamom, sa sestrom, koliko pizdim od tih drama i koliko su loše za ovu scenu. Prekipelo mi je kada su odradili reakciju na clickbait i to je bila moja odluka. Niko mene nije pitao ili zamolio ili ti platio da snimim taj video. Samo jednostavno, za razliku od drugih youtubera, imam hrabrosti da kažem šta mislim i ne plašim se nikoga, zato što znam da niko ne može da sruši moj kanal jer imam dovoljno jak community iza sebe i možeš da praviš i 10.000 reakcija i 10 videa o meni, to neće promijeniti mišljenje mojih ljudi, tako da moj kitamoni šalim se, moj kikamoni stvarno hvala vam puno na svim komentarima i porukama i na podršci. Volim vas, I fucking love you. E a sada, kako mene nije sramota da sam ja, jedna devojka 19 godina, uzela i slikala se za Instagram u kupaćem? Sramota, kakva sramota?
Tako da sam odlučila da ovaj video posvetim mami i da je naučim pameti zato što me nije vaspitala kako treba i dozvolila mi je da se slikam u kupaćem kostimu i još je rekla može. Oseću sad ove makaze, imam da još šešam kosu jer me nije lepo vaspitala. Dobra, gledala sam. Snimala sam video. Sad sam pogledala jedan. Koji? Ali baba neki. Dobro. Napisao izvini Kika. Šta? Napisao izvini? Izvini Kika, tako mu se zove. Aha. Pa ja ne znam zašto izvini Kika kad te ispljuva. Nema veze, mana. Ali je na kraju lepo rekao. Šta je rekao? Pa da svako ima pravo da bira šta hoće da gleda, šta neće. Pa tako je. Slažem se. A što ti stojiš? Pa uzela sam ovaj, se kikiriki. Pa super. Aj, čao. No što onda snimaš? Ma ništa, snimila sam ako bez veze, treba mi za video. Nije problem drama kao drama. Problem je dok je istina. Ti si rekla, gde ste se vi pronašli? Oni su se pronašli, oni su argumentovali da su oni sebe pronašli tom kutijom, ja nemam pojma, ne, da je ovaj prosi u Knez Mihaj, pa sad je ovaj mali, tu sam čula prvi put. I zato se ovaj pronašao, u redu. Ali zašto sad ići kontru sa izmišljotinama? Razumeš, sa lažima? Kakvim izmišljotinama? Pa da si ti skinula majicu, da si gola, da razumeš, postoje tvoje gole slike. U tome izluđuje, razumeš, zašto laži? Okej, nije problem, idi, razumeš, idi, ovo je Balkan. Uvek će, što je ovaj mali rekao, svi će da se mrze. Ili na YouTube-u, ili na Instagramu, kako ko je zamre, pojave se nove. Ovde ti je mržnja na glavnom mestu. Na prvom mestu je uvek mržnja. E, to je ovaj problem. Ali to nije samo u Srbiji, to je u celom svetu, šta da radiš? Ili se pomiri sa tim, ili se povuci, treće nema. Dobro, a ja ću tebe sad, zašto sam ja došao ovdje da ti čitam jednu lekciju? Ti meni. Ja tebi. Kako te nije sramota što si mi dozvolila da se slikam u kupaćem kostimu? To si zasluži, okreni se tamo. Znaš ono, pupike ne važi, žalim se, sad ne tušim, zato što si bila jako bezobrazna i dozvoljela si mi da, šta radiš sa tom šalom? A šta me maltretiraš? Ajmo, znači, izvini, ali moram, zaslužila si ovo, znači, izvini, moram da mi ješ upala. Si poludela. Ne! Ali morala sam, to je pravedno prema mojim fanovima, prema Bagi Prase, zaslužila si, nisi me kaznila. Ali rekla si da treba da ideš kod frizera. Pa da, ne ti da me unakaziš, bre. Ali nisam puno, malo sam. Pa šta nisi, pa si zdrava. Pa malo samo. I ali super ti stoji, iskreno. Ali iskreno, znaš kako sam ti lepo isekla? Aj, ukreni si. Evo, pogledajte ljudi. 1, 2, 3, 4, 5. Skloni mi se, molim te. Aj, skloni mi se s očiju, molim te. Sad mi se skloni. Ajde. E, mama, i tako ti ovo, ova kosa nije ti bila zdrava. Da si ti normalno. A, malo samo. Okej, ljudi, samo da vam kažem, ovo je stvarno trebala da ide kod frizera da se ošiša, tako da je ovo super došlo da je kazni malo. Nemojte ni slučajno ovo da pokušavate s vašim roditeljima, dobit ćete polabrnji. Mama i ja se volimo i uvek ću biti otvorena prema mami i mogu da je bijem, iako šalim se. Nemoj, zloupotrebit će neko, upotrebit će, pustit će samo ono mogu da bije mamu, ali neću i nastavak, šalim se. Ako želite da nastavim da snimam sa mamom, obavezno da se subscribeujete na moj kanal i da bacite like na ovaj video. Nećemo da širimo dramu i negativnost. Nećemo. I od mene... Ups, što se dešava sa svetlom? Moram ovdje, čekaj.
I ovo je bukvalno posljednji video u kome sam bilo šta pominjala vezano za ovu dramu. Znači, nema više drame na mom kanalu, bio je samo jedan taj video u kome sam rekla svoje mišljenje. I to je to, hvala vam puno, volim vas i vidimo se u sljedećem videu.